Mašu mi tamo da mi se haljina podvrnula, pa rekao, hajde da sredim. Pre nego što najavim moju gošću koja dolazi u društvu sestričine Milice, ona je neko ko je veseo po prirodi, pozitivan, i to je ono što kod nje zaista mnogo cenim. Baš sam je malo pre rekla, volila bih da ti imam u svojoj ekipi čisto eto da ne moraš ništa da radiš, samo da je tu, takva je žena, i znam da svi kada je vidite imate isti osjećaj. I glumica, i voditeljka, i pevačica, i najpoznatije, najčuvenije Loto devojka Suzana Mančić. Dobro, bravo. Ovo je Milica. Bravo. Milica koja ima 18 godina, ja sam mislila... Sad će još malo. Još malo. Ja sam mislila da imaš 13-14. To svi kažu uvek, ali nije stvarno. Baš mi je milo, osobno i tako mladolika. Blago njoj. Blago njoj, da. Blago njoj. Suzi, ona kad bude imala 50, ona će izgledati kao 35. 35, pa da. To je super. Može. Može. Evo, Suzana, prvi put ovako sa nekim iz svoje porodice na televiziji, ona je sestričina, ali tako? Ona je sestričina moja iz Pirota. Iz Pirota, bravo. Jako dobro dete, odlična učenica Pirotske gimnazije, 3. razred. I evo sad je na raspustu malo došla kod tetke. I još mi govori vi. Šta mi mislite, teta Suzana? Kada dokle ćeš pre da me vikaš? Probaj malo da tikaš. Suzi, kako si? Pre svega da te pitam. Pa slušaj, pa vidi se valjda. Zgodno, lepo, uvek. To je, mislim, to se od tebe više očekuje. Ja ne znam da bi... Podsjećaš me na one italijanske voditeljke. One su uvek skockane, uvek nasmene i uvek tako pune elana i pozitivne energije. I jeste. Pa jeste. Ti si takva. Io sono una donna italiana. Sì, sì. Servica. Evo, odlučila si danas da nam praviš nešto ovdje slatko u kuhinji. Sada bi žene verovatno zanimale kako uspevaš da držiš liniju, da li vežbaš, šta radiš? Ja ne vežbam ništa. Ništa? Da, da, da. I danas sam, recimo, sa mojom drugaricom iz škole, sa Mirjanom Karanović, snimala emisiju za Suzanin izbor. I onda mi ona rekla da svaki dan ona hoda najmanje 7 kilometara. Veruj mi, ubila me u pojam. Veruj. Koda žena, ali izgleda fenomenalno. Tako da morala bi ja malo da se više aktiviram što se fizičke aktivnosti tiče. Za sad se oslanjam na moju liposukcijsku dijetu i pomaže. Ono kad je baš ono stani, pani, pomaže. Evo ja danas, posle snimljene 3 svoje emisije, ja šminku nisam promenila, ni haljinu nisam promenila, nego sam došla kod tebe. Ma hvala ti onoliko. Jeste. A to je ta energija o kojoj pričamo. Bez obzira na to što ne šetaš svaki dan 7 kilometara, ti imaš mnogo energije za sve što treba da se uradi. I to se na tebi osjeti, valjda zato narod voli i ceni. Jel' tako naši sviđu? Ja sam nekada kao mećava i zato ćemo danas praviti jednu poslasticu koja se zove, ja sam je nazvala, Suzanina mećava. Inače, ideju mi je dala Milica. Dobro. To sprema njena mama jako dobro i zove se drugačije, zove se Pirotska mećava. E, rekao, nema da bude Pirotska, ima da bude Suzanina mećava. Suzanina mećava, idemo poput mećave u kuhinju. Sa Suzanom i Milicom. I Suzi, ovdje mi se već mnogo dopalo to što vidim s ove iz konzerve kajsine. Koji ovo zna? Nemoj prema meni, tako molim te. Nemoj prema meni prst. Ovo se još nije desilo. Da. Nije stop. Evo, to je Suzanina mećava. Tako je. To je Suzanina mećava. Ušla je u studio i sve je puklo odjedno. Slušaj, to su naše energije. Ti si prstom pokazala. Ti si uprla prstom. Ja sam uprla, ali ti si ušla kao mećo. Ja prosto nevjerovatno, ovo nije bilo ni na šporetu, nije bilo zagrano, ništa. Da. Ovo je znak Suzi. Da ćemo biti jako dobre kuvarice danas. Ne. Samo molim novu konzervu.
novu konzervu i metalnu čašu, ako može, ili plastičnu. Ona se sigurno reće. Jel ti se dešava to u kuhinji? Nikad mi se nije desilo da samo od sebe pukne. Pa ne dešava se ni meni, ali eto viš kad smo zajedno. Nešto se to dešava. Minus i plus. Ko Amerirus. Ovo se nikada desilo nije. Dakle, da. Ja ću sad lagano da čistim. Vi ako imate dodatnih konzerva ovoga... Ako ne, napravit ćemo sa jednom. Ma, sa jednom, tako je. Neka bude manji jedan sastojak. Upravo tako. Sve u svemu, mera vam je šolja. Ova što je pukla. Ovi uzmite neku drugu. Evo, ovde je šolja i po šećera. Šolja i po šećera. Za Suzaninu mečem. U bukvalnom smislu. Onda dve šolje brašna. Dve šolje brašna. Brašna. Zatim, recimo jedna i po šolja mlevenog badema ili oraha, a može i zajedno. Moja baka je govorila orasa. Orasa. Orasa, tako. U stvari, čekaj, njih ćemo na kraju. A sad ćemo da razbijemo jaja, da ovo umutimo. Umuti, Suzi. Čuvaj se. Čuvaj se. Sreća da vam za ovaj recept ne trebaju nikakvi mikseri, ništa. Ne treba, bravo. Jok, sve ovako i sve odokativno. I evo ovako. Neće pukne opet. Evo ga. Sve vreme ne mogu ošto dođi. Ne mogu ni ja da verujem. Zatim tu je malo ovoga brown šećera. Brown šećera, koliko sam? Četvrtina šolje. Pa četvrtina šolje i dve kašikice sode bikarbone. To je praška za pecivo. Dobro, može jedno, može drugo, ko šta ima. Evo ga, idemo. E, ali tačno nam fali ovaj... Imamo još malo ananasa. Dajte. Breskve misliš ove. Kajsije, šta je to unutra već bilo? Meni je ovo ananas. Ananas. Dobro. A vama možda bude i jagoda. Eto, ako vam se više sviđa. Pazi ruke, molim te. Pazim, pazim. Jel pravimo rez? Ne pravimo rez, ništa. Sve ide u život, Suzi. Nek ide život. Sad će Sandra da nam pomogne, možda će da nađe nešto. Da, tačno nam fali. Stiže sve. Da, fali, tačno bi bilo... Pa da, ne može da se razmuti uopšte. Imamo pripremljenu već ovu divnu, ali nemoj ni da je gledaš, molim te, da ne pukne sa u mojim rukama. To je kao Superman kad svojim super vidom razbija sve. Ali Suzi, meni se to nije dogodilo ni sa kim osim sa tobom. Pa sreća moja. Zato sam ja super Suzi, jer imamo mi ovde neki nož. Nožić ima, evo ovde, Suzi. Evo ga. A, tu je nožić. Dobro. Tako. Ima jedna pesmica. Jedva čekam Božić da dobijem nožić. Znate tu pesmicu? Ne znam, možemo da čujemo. To je iz jedne čuvene beogradske predstave. Nekada u ateljeju 212. I tu je čuvenu rečenicu izgovarala nenadmašna Milena Dravić. Rečenicu neću dovršiti do kraja zato što gledaju i deca. Dobro, dobro. Tako je. Ali recimo moje su ćerke crkle od smeha. Kaže, mama, da li je moguće da si to smislila? Ma nisam smislila, sve su smislili pre mene. Ja samo... Da. Ja sam se samo setila. Koliki su ćerke sada? 27 i 24. O, pa one su već. One su već... sasvim odrasle i ova od 24 sad radi diplomski iz fotografije, ona je na Akademiji umetnosti, studirala je fotografiju i kameru i kad je položila poslednji ispit i donela devetku, ja kažem bravo bre Nati, pa koliko imaš? Imaš dve devetke. Kad ona skoči, kaže šta? Dve devetke, pa mi donese indeks. Ispade da ona fenomenalan student. Ja sam ovo, ja nisam znala. Eto, majka, posljednja sazna. E, sad i dvora si. Sad i dvora si. Da li ste primetili da ja ne stavljam kecelju?
Ja mrzim kecenju, ni u kući. Ne voliš kecenju? Ni u kući. Radije ću da operem sve što sam zamazala, nego da stavim kecelju. Kecelja mi je nekako simbol onog balkanskog, ženskog. Ono znaš, misliš... U šporet i pri šporetu i ništa dalje. E, neću. E, neću Suzi kecelje. Tako je. Tako je, Suzi. Tako. E, sad. Sve u tepsiju. Ajmo. Podmazano. Sve u tepsiju. Boga mi će ovo biti lepo. Nego, sam primetila da si uz ove kajsije iz konzerve stavila i onaj sok. Pa mora, pošto nema vode. Nema vode, nema mleka. Mleka, ništa, da, da. Nešto mora da ga razmuti. E, ovo je tip kolača koji ja volim. Da. E, ali ovo nije sve. Ovo nije sve. Mi ćemo sad ovo da stavimo u rejenu da se peče. Ovdje nešto posebno još radiš. A onda pravimo preliv. Dobro, koji nema veze sa trenutno s ovim, on ide prvo da se ispeče, pa onda preliv. Da. Evo ga. Evo, rerna uključena. Na 180. Hoćeš da lizaš malo? Pa... Ovo mi je uvek bilo najzlađe. Nije loša, je? Nije bešo bilo jaja ili bilo jaja? Ba. Nema veze. Svaj komad. Ništa nam neće biti. Valjda. Od jaja? Pa kad je kome nešto bilo od jaja? Pa ne, od sirovih jaja, to mislim. Aj. Sad. Nasmejali opasnova publika, ja da ti kažem Suzi. A to ste mislili? Znate kako? Ja se njima sve što su oni počuli. U međuvremenu, dok se ovaj naš kolač zvani Suzani namećava, peče, uključit ćemo ovaj šporetić. Dobro. Jel nam treba da se istopi puter? Dobro. Puter. Mleko. Čaša mleka. Da. I nešto manje od čaše šećera. Brown ili kakav imate. Dobro. Pa ovdje sve zdravo. No, možeš misliti. Živo jaje, ne smeš. Ako nije zdravo. E, to ćemo rastopiti. Sve topimo. Dok se to topi, ja da pitam Suzi kad smo kod jaja, jel te? Kad smo kod jaja. Da li misliš da, ili to je individualno od žene do žene, da nas žene privlače tako muškarci ako su u nekim uniformama? Apsolutno da. Misliš da da? Apsolutno da. Je li imaš možda posebnu neku uniformu, odnosno profesiju za koju smatraš da je privlačna? Pa, recimo vatrogasci. Vatrogasci? Vatrogasci. Ponešto je prvi na šmrku. Znaš kako to dobro izgleda? Imamo iznenađenje, za Suzi smo spremili. Vatrogasce. Ne imamo vatrogasce, sad mi je krivo. Nisam znala da voliš vatrogasce. Ali imamo, na primer, može jedan doktor. O, jel može jedan doktor? Može, doktor, aj. Evo ga doktor. Ovo je jedan mlađi doktor, taman za Milicu. Dobar dan, doktore, pa kako ste vi, doktore? Probilo sve. Probilo sve. Doktore, vadite krv i merite pritisak. Samo merite pritisak. I to je nešto, Suzi. Jel vam se dopada, doktor? Može, volite doktora? Doktore, hoćete vi da sipate ovo, molim vas. Ajte, molim vas. Evo ovde. Sve odjednom. Sve odjednom. Kako zdravstvo funkcioniše danas, jel vidite vi? Hvala lepo, doktore. Kokosovo brašno, ne znam koliko ga je bilo, nema više ni veze. Pa bila jedna ova... Šolja. Šolja, da. Koja je još uvek čitava. Jeste, za sada. Da. E, preliv gotov. Suzi, doktor tu. Idemo dalje. Nima još? Ima. Da li si za jednog... Rekla si Beša da voliš pilote. Jao, pa je, piloti su stvarno. Imaju najlepše uniforme, ako ćemo pravo, jel da? Najlepše pilote. Najlepše. A i voze nas tamo gore kad smo sigurni smo... Da, gore kada zdignu, oni su ko bogovi, mislim. Sve njih zavisi. Sve ne od njih zavisi. Kad nas podignula 10.000 metara. Da vidimo pilota. Dobar dan, kapetane, kako ste? Dobro.
Boga mi, ponaša se baš ovako pilotski. Pa kapetane, pošto je vaš kolega, jel, na neki način, doktor, pomogao oko ovog recepta, jel možete vi da prelijete moj kolač? Vrlo rado, vrlo rado. Ja sam genijalna. Evo ga. Zamislite da smo na 10.000 metara ili 10.000 fita. I, izvolite. Prelijte. Ajmo zajedno. Ajmo zajedno. Bravo. Bravo, bravo. Ali su vam divne, savršene uniforme. Suzi je opasna. Savršene uniforme. Dakle, doktor je promešao, pilot prelio. Ko je sledeći, on će da je da seče. Muškarce treba uposliti. Tako je. Znate, žene vole uniforme, ali mislim, i oni trebaju nešto da rade. Jeste, tako, tako je. Da se pokažu. Suzi, da li si za jednog policajca? Au? Hm? Liči na kartu na pregled. Šta kažete vi žene, jel' može? Može. Može. Nema šale. Nema šale. A pazi, a pogotovo sam posle ovih serija Vojna akademija, pa ovo, pa ono, mislim da je cena uniformi skočila. Skočila. Još niko od naših produkcijskih kuća nije napravio, imamo onu hitnu pomoć ili kako se zove? Urgentni centar. Urgentni centar, imamo Vojnu akademiju, imamo Ubice moga oca, ali nemamo ništa o pilotima. O, Suzi odabrala. Da. Evo da raspišemo konkurs za najbolji scenario 10.000 metara u vazduhu. Sa Suza Domančić u glavnoj ulozi. Pa ja ću biti ono first senior in the cabin. Oh. To se nekada zvalo perser. Jel? Ja ću budem perserka, a perserka. Sad je to... Pazi da se ne ispečeš, molim te. First senior in the cabin. Može, Suzi, ko će to sada da seče, da li ti, da li policajac, ja ne znam. Hoćemo mi Milicu da zamolimo. Milice, da dođi. Može. Ajde, dođi, dete, ovamo. Pa ćemo da poslužimo naše muškarce, čekaj da ti nađem. U uniformi. Evo, u uniformi, evo, da, na kocke možeš. Da. A pre toga, Suzi, hoćeš da pitaš žene koju uniformi one najviše vole, recimo od ponuđene tri. Od ponuđene tri, šta vam se najviše sviđa? Piloti. Ajde, napišite. Piloti, na, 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 grila, haj lili, haj lili, haj lo. Znači, policajac. Pa najlepše su vam uniforme. Pa hvala. Što jest, jest. Evo sledeće. Doktor, policajac, ali većina za pilote glasa. Ali u svakom slučaju, sva trojica, sve tri uniforme rešavaju naše sudbine. Da li ovako, da li ovako, samo pritisak, jel? Ajmo pritisak, koliki mi je pritisak? Ah, ah, 140 sa 90. Hvala vam što ste bili danas sa nama. Evo, Suzi, možeš da i svojim kolačem poslužiš. Izvolite. Staj. Evo. Milica je... Izvolite. Kolač se zove Suzanina Mečava. U bukvalnom smislu. U bukvalnom smislu. Želim vam prijatno. Odličan, Suzi. Dobro ovo izgleda. Izgleda odlično, jako dobro mi deluje da je ukusno i sočno. Ali moram da dodam, koliko god da je on dobar, ne može da bude poput Suzi dovoljno dobar. Ja ne znam, dok se kokos nije pojavio na našem tržištu i u našim samoposlugama, domaćice nisu imale prilike da prave ovakve kolače i ovakve mečave. Tako? Tako je, Suzi. Ovo je mečavnik pravi. Tako je. Suzana Mančić. Hvala, Nataša.
Wow. Sljedeći put u seriji. Izvoli, Suzi. Pa čekaj, Maji nismo... Majo, nisi dete. Zvini. Majo, on dete. On je njih uslužila. Evo, tebi izvoli. Imaš najbolju publiku na svetu, imam, da znaš. Imam. Evo, Suzi, najbolju za tebe. Hvala. Ali imam i najbolje goste. Pa, eto. Kako, kad, znaš? Ja, to je tačno.